Idem ja go pleniti to za veze. Pusti jakne, ajde ćemo. Ništa, hvala vam puno. Bilo je... Hvala vama. Kako je bilo? Vesna večera, fenomenalno. Ja ne znam šta kažem. Tozo, ono vino. Ja ne znam odakle ono. To je trenutno najbolji podrum u Srbiji. A mi smo za vas otvorili. A si vidio slike kako pravi žena? Nisu slike, to su fotografije. Nisam baš umetnica slikarka, nego više ovako fotografijski. Ne samo što on neće da pozira. Pa neće, stidi se. Ono što ste se divili iz prčnja, ona slika od do pola u moru od ovde. Pa jedva sam ja njega u vodu naterala. Jedva kao ladno, pa ladno. Taj kolor i taj kontrast, ste vidjeli? A ti si žena umetnica, da ti ja kažem. Nije istina, ti si umetnica, ti treba da napraviš neku izložbu. Pa ništa, sad znate gde smo, pa dođite. Dobro, a? Ako pa žive preko puta. Ništa, ljubavi, ajmo. Ništa, onda vi sledeći put kod nas. Ja kuvam. Ne, šalim se. To je dobra fora. Naručit ćemo neku klopu. Hvala što ste Još jednom, vidimo se. Ajde, hvala još jedno. Zdravo. Vadi ključeve. U sve ti šta je ovo? Užas. Pakao. Znači, ovo je najdosadniji par na planeti, bukvalno. Ljubavi, ona ne zatvara usta. Ona je napravila 200 fotografija, 300. Serenda je više nego moja tašta je. A vino? Si probala vino? Vino, sirći. Za podmazivanje, kočnice, šta je ono? Laku noć, komšija, laku noć. Laku noć, laku noć. Laku noć. Gazivoda, a vi ste. Izvinite, moram da budem oprezan. Neko mi krade poštu. Znate, onaj moj časopis što ja naručujem, onaj sam svoj baštovan, onaj fenomenalan. Juče ga nađem raspakovanog, izgužvanog, onako i fale neke stranice. Očigledno ga neko uzme pa ga malo iskoristi i onda ga vrati. Sam svoj baštovan, ma koga to zanima? Ima koga zanima, tog zanima što je hteo da ukrade. I znate šta? Stavio sam unutra mišolovku, pa kad čovek bude svoje lopovske prstiće stavio, ima samo da dobije cap! Pa će oči tako da mu napolje krenu, pa će da bude... Kako vam je samo tu palo na pamet? Sad ćete da vidite dete. Pogledajte. Gazivoda, ukrali su i mišolovku. Ovo je rat. Gazivoda, ostanite ovde. Idem u policiju, da oni dođu ovde, da uzmu DNK. Možda nađu neku dlaku, odnesu na njihove laboratorije, skupe se svi, gledaju pod mikroskop i nađu tog pametnjakovića što mi je ukrao sam svoj baštovan. A vi ostanite ovde da se ne dekontaminira mesto zločina. Dekontaminira? Hajde vas u... Hteli ste rat? Imate ga! Nešo, mnogo hvala za buševicu. Svetozare, gledaj me ovamo. Ne bude li čiviluk okačen kad se vratim iz šopinga, ja više ne kuvam. Znači, štrajk, Tozo, štrajk. I ti isto, ljubavi, ako toalet ne bude okrečen kad se vratim i ja štrajkujem, nema više ti znaš čega. Čega? Jasno ću ti posle. Dobro, ja smo sve rekla. Sve smo bile jasne. Tako je. Idemo, rasprodaja ne može da čeka. Svetozare. Ne mogu, brate, ne mogu ja ovo, brate. Što ti ne možeš, imaš da okrečiš jedan zid u belo, a ja treba da bušim rupu, pa tipl, pa lenjir. Dođi mi da se ubijem, eto, lepo. Ne treba ti lenjira, ne.
Gde ste vas dvojica? Jeli? Gde ste do sada? Svaki dan dolazim u ovo vrijeme. Njemu da mi odgovaraš. I ti isto zaveži. Ja nešto nisam rekao. Svejedno, hteo si. Praviš se pametan, a? Se praviš pametan, jeli? Uzmi sad ovu kantu sa bojom, četku i jarac. I brzo da okrečiš kopatelo tamo. I ti isto nemoj ništa da gledaš, nego ovu bušenicu u ruke. Znaš tamo, prošle godine sam ti pokazivao gde je struja, imaš tiplove, nađi negde lenjir, da vidim da je čiviluk okačen. Vraćam se za pola sata. 45 minuta. Minuta. Pivo ne može da čeka. Moraju se znaju prioriteti, komšije. Ali smo na foru. Opet nema ogledala u liftu. Ovo je stvarno strašno. Ukrao neko, šta ćeš? A daj bre, pa ne mogu da verujem, stvarno. Pa ne, ovaj lift više ne radi nego što radi. Pa nema struje, nema ogledala. Ha, evo, i baterija mi je riknula, pa ne. Pravo da ti kažem. I ja mogu da se našminkam u mrklom mraku kako hoćeš. Toliko dobro poznajem svoje usta, lice, generalno, da je to stvarno već... Meni pričaš, pa isto. Šta ti je bre, bolje sam u šminkanju sa preponama i povezom nego normalno. Ne, žurim, kapiraš? Kapiram. Stigle, da došle brzo, pa što? Kako izgledam? Top. A ja? Ti? Dvi. Fenomenalno. Kaži. Ali fenomenalno. To ti pričam, ženska. Moram da idem. Najbolja sam. Ćao. Čekaj. Čekaj, evo me za sekund, samo sekund. Sad možemo lepo da pričamo. Ma da, i ti meni nedostaješ. Naročito pred spavanje. A i ujutro, da. Niko kao ti. Ni približno, ma ne. Najviše na celom svetu. Ma ja tebe više. Više idem ja poljubiti, a? Još jedan? Sad ja tebi, ja. A? Ćao, Sara. Moj Boris. Pa ne može tako, bre. Što? Pa ne vole žene kad se muškarac tako mazi preko telefona kao neka... Neće te niko bre poštovati. A ako tako nastaviš, pa zaboravi dečko na seks. Ma ne, nisam ja da... Ne. Jel ti stalo do nje? Pa da, ali ne na... Borise, ljubavi moja, pa čekaj, vrati se, Borise. Tako sam vlažna. Ti si najbolji, Borise. Pa to mi radi, Borise. Pa tako ti si bog seksa, Borise. Šta ti je, bre? Veruj meni, bre. Odlepit će. Samo mi javi kako je prošlo. Ajde. Halo, mama. Ma ne znam o čemu pričaš, ja nisam ništa čuo. Ma je li moguće? Ma ti znaš da ja... Ma ne, mama, nema potrebe da tu dolaziš. Ne. Neko je upao... Ne zoveš se fiksno. Pa to je, vidiš, neko je upao na vezu, pa ne možeš više nikom da veruješ, to špijuni, telekomunikacije. Svi ulazu. Dobar dan, komšinice. Tražite ključ, dajte da pomognem. Jo, mnogo hvala. Super sam. Da vidim gde je. Užas, torba mi nesređena, sve kao sredit ću. Eto ga, sad izvecnulo, tu je. Tu je, ali ja ne mogu da ga... Evo to. A nije. Jao, karmi, ne mogu da verujem. Šta će vama? Toliki karmi, nemate vi tolika usta da sa njim. Dečja igračka, rakete, ove... Pa ono dole... Gore... Nije.
Vibrira. Masažer za lice. Da. Što je to? Šta radiš to, Svetozar? Fenomenalno, Dušo. Ovo treba da kupimo. Ovo ti treba da imaš. Šta radiš to, Svetozar? Ozbiljno ti kažem i meni da kupiš jedan za posao. Ugasi to. Da se odmori čovjek. Ugasi i vrati, ajde. Ugasi i vrati kad kažeš. Vratit ću. Ajde. Ajde da pereš ruke, ajde. Perem ruke. I lice. Lice? Šta radiš tu? Uhvatio sam te. Dobro. Gospodine Gazivoda, nije to što mislite. Ajde, nemoj da se praviš blesavo, bojica, znamo šta si krenuo da uradiš. Ja samo gledam vaše cveće, gospodine Gazivoda. Oduševljen sam. Svako večer ovdje dolazim sam u miru da ga gledam, da me niko ne dira. I htio sam da pitam samo da li je ovo, gospodine Gazivoda, japanska ruža? Nije, to je ciklama. Ciklama persika. Naš narod kaže persijska ciklama. Je gorčeva, porodica gorčeva. Je gorčevina? Da. Bog te. A ova mala, je li ona isto? To je ista sorta, samo štrajkuje neće da raste. I šteta. A zašto, što li je? Znam ja zašto neće da raste. Ja nekog manijaka svako večer dođe i zapišava. Evo vidi. Šta je? Evo vidi, zapišava, jer osjećaš? O Bože, strašno. Maj, kakvih ljudi ima, ne mogu da verujem. Da li mislite da nije neko iz naše Ne mislim, nego znam. Uvek nam dođu u glave mangupi iz naših redova. Uhvatit ćete ga? Uhvatit ću ga 100%. Kad tad? I bre, voliš cveće. Što si me obradovo sad? Ajde, ništa. Ajde, neke se srećemo. Ne treba meni sreća, sine, meni treba borbena gotovost. To, hvala Bogu, imam. Ajde, vidimo se. Uhvatiš me sam. Luka! Nemoj da prilaziš previše cveću, ostavio sam kadru pod napunom. To je moja mala danka za gospodina Pišača. Pa, komšinice, bilo bi vam neprijatno da se nađete sa ovako nekim tipom kao što sam ja sami u liftu. Mislim da se ne znamo. Ne kapiramo, o čemu vi to pričate? Pogledajte kako izgledate, vi ste krhki, mladi, lepi, jeli? I da se nađete sa nekim tipom ovakve građe, sami u liftu, mislim da se ne znamo. Hvala za ovo, mlada. A što se krhkosti tiče, treniram kickboks. Jeli? Pravili su se neki pametni, pa su onda skupljali zube ovako po podu. Volim što to čujem. Žena danas i treba da zna sama da vodi računa o sebi. To cenim. Bravo. Da, hvala vam, komšo. Ali ako vas neko dira, prosto da znate kome treba da se javite. Ne znam da li ste čuli, ovde po zgradi se i priča. Ja sam dugo godina trenirao karate, znate. Vi? O, da, karate. Zvali su me Toza Desnica, još kad sam bio dete, mali, u osnovnoj školi. Posle u srednjoj su me već zbog idealne građe zvali Toza Simetrija. Vesna se hvalila po zgradi da su vas zvali Toza Noša. Vesna se šali, lupa Vesna, kakva... Toza Desnica, baš desnica. A ste sigurni da je to zbog karatea? Siguran sam da je zbog karatea, siguran. Zato što, znate šta je, moja masa u kombinaciji sa hiruškom preciznošću daje neverovatne rezultate.
Verujte mi, ne znam, na primjer, evo, šta je bila moja specijalnost. Ako ste gledali film, na primjer, U Zmajevom gnezdu, vi imate situaciju gde Bruce Lee ima ranu tu, lizne, i to se ovako samo... I... Zovite ako vas neko dira. Šta hoćeš? Izvinite što smetam. Ajde, preskoči. Gospodine Gazivoda, danas su detinci. Ja znam da vi nemate dece. Ja, otkad sam se uselio u ovu zgradu, ja se osjećam kao da ste vi moj otac ovde. I baš zato došao sam danas na praznik da vam se zahvalim. Pa sad, stvarno, baš lepo od tebe, samo... Aha. Stvarno, lepo od tebe, ba. Srećni detinci, gospodine Gazivoda. Hvala, ajde. Sad si me stvarno ganuo. Ako mogu da... Šta? Ajde. Dobro. Vidi ja. Laku noć, gospodine Gazivoda. Laku noć si. Laku noć, oče moj, dok sam u ovoj zgradi. Vidi. Čepići. Za uši. Puštaj muziku! Sredio sam dobro! Kad? Večeras? Pa da. Mora biti. Volim, pa ne znam, neku dobru pastu. Šta je? Stvarno? Tebe radnja sa meni. Mora rešim, vidi. Odšaš. Ti nešao, bre, u peršu, šta rekla sad? Nemam pojma, ja nju ništa ne slušam. Ne slušam ni ja, nego gledam kako je degutantno obučena, šta je ovo, majke. Žensko, ipak mora da ima neke granice, pa nismo na štaj. Idi, molim te, pa kako je nije ladno, ima samo brus i gaćice i malo čipke preko. Ma ladno je, nego trpi. Misliš? Ma da. Ne znaš kako to kad nećete pita starost posle gde ti bila mladost, kad krenu da sevaju krsta i jajnici, znaš ti šta je to? Pa ti to najbolje znaš. Šta se smeješ ti? Idi radi tamo nešto. Šta buljiš? Ne buljim, posmatram fenomenološki, žena nema vene na nogama uopšte, kao da su od voska, sigurno nosi one čarape za Tozo. Gde je Toza? Svetozare, šta radiš tu? Kreš. A gde krešeš? Tu gde se kreše. Kreše se u ćošku, ajde. Tu nema šta da kreše. Kreše u ćošku, kad ti kaže. Ti znaš da li ima ili nema, ajde. Pa ne, stvarno. Evo, Ljubavi, ti kad bi vidio ovako obučenu ženu, šta bi rekao, šta bi pomislio nego da je... Kurva. Ajde, nema se serete vas dve. Kome ti da se... Hoću da kažem da ako je žena obučena kao kurva, ne znači da je kurva. Nego? Pa, to da ste vas dve u pravu, apsolutno, to sve što ste rekli. Večera sam kod tebe, super. Strano. Da. Okej. Šta, uživate u pogledu, komšija? Šta? Koji ne bi, realno. Izvini, da. Ona to nama rekla? Nama rekla? Čekaj, ona se nama obratila? Nama. Sram je bilo ovako obučena. Ne, idem da raspravim ovo. Treba joj to reći. Ne moraš ti, ja ću. Treba joj reći tako. Svetozare! A ti, gde si ti pošao? Ljubavi, moram da idem u šupu.
Maja, nemoj da zaboraviš da kupiš jaja kad se budeš vratiti. Idem, ljubavi. Znam, ljubav, ja ne znam. Čekaj, samo malo. Samo malo. Čekaj. Moram da idem, ljubav. Moram da idem. Ne, moram da idem. Vratit ću se. Ne, pa ljuštićeš mi masku, kako sad misliš? Ajde, dosta. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Ajde. Prijetno. Kako to zastišće kad biste znali. Dobro, ljubavi. Napolje. A dobro, vidi je sad. Napolje! Ej, ljubavi, vidi. Ljubavi, otvori da ti objasnim. Ne dolaziš u obzir. Doviđenja. Bubi, samo da ti objasnim. Ma nema tu šta da se objašnjava. Kako bi te? Jednu si mi papuču dala. Komša, Molim. šta se dešava? Ćao. Ćao. Šta ima? Ma ništa. Našla mi poruku u mobilnom od bivše devojke, znaš. Sad mi izbacili iz stana, sad nemam gde da spavam. Bebe. Hoćeš ti pomognem? Pa ajde, može. Ajde, Cyrano de Bergerac. Ne, ja ne pijem koktele. A možemo nešto kratko, a? Ne. Okej, slušaj. Samo ponavljaj što ti ja govorim. Aha. Znači, ajde, krećemo. Tina. Neša. A njoj se obraćaš, bre. Njoj da. Tina, toliko te volim da jedan život nije dovoljan da ti to pokažem. Što je ovo dobro? Znam, jeste, ajde, govori. Što je ovo dobro? Mango. Tina! Kako ide dalje? Toliko te volim da jedan život nije dovoljan da ti to pokažem. Toliko te volim da jedan život nije dovoljan da ti to pokažem. Kad god sam sam, plačem, jer me strah da te ne izgubim. Kad god sam sam, Plačem. plačem jer me je strah da te ne izgubim. Otključaj mi i skrati moje boli. Otključaj mi i skrati. Ko me voli? Moje boli, šta je s tobom? Šta je? Moj bol. Otključaj mi i skrati moje boli. Ljubavi, Molim. to je tako lepo. Jeste. Sam smislio. Naravno, ljubavi. Evo, ako mi ne veruješ, pitaj Saru. Evo, pitaj. Ljubavi moja. Ti si jedan kreten. To sad? Šta je sad? Šta sad, ljubavi? Šta da kažem? Ne. Ti si stvarno kreten, majke. Lako noć, komša. Ne. Ti si stvarno kreten. Majke mi. Laku noć. Saro, ne radi, Saro. Pa gde ćeš sad? A vidiš da nema struje, bre, u celoj zgradi idem do kutije sa osiguračima. Pa znamo što me ostavljaš samu, znaš koliko se plaši. Ajde, ljubinka, u svojoj si zgradi, bre, šta pričaš? Ali bubili, Molim. ali baš se plašim. Jel se plašiš, Ajde, dođi mačkice za svojim čovekom da iskoristim ovaj mrak, bubice. Evo me dolazim. Ljubavi, muškarčino mojo, pa ko će sada da se igra? Ljubavi, nešto si se ugojio? Ljubinka, s kim si ti to vataš? Svinjo. Jedna.
Vesna! Vesna! A ti je komšija, ej, opusti se. Sad ću ovo lepo da iznesem, a posle ću da vratim. Oj, meko. O, gde si, McEnroe? Evo me. Šta je, nešto mi nisi u vinklu? Aj, bio sam na tenisu i tamo na ništa 15 mi baci tu skraćenu dijagonalu i ja sam požrtvovan, bespoštedan. Ja bacio sam se i ostao sam tako tu na terenu. Pa jesi bio kod fizioterapeuta? Bio sam. I nije ti lakše, ne? Nije mi lakše, ali sam lakši za jedno 5000. 5000? Da. Majke, lopovski, ja ništa ne znam. Čekaj da ja malo pogledam. Gazivo, da nemojte se igrate sa tim stvarima, molim vas. Ne, ništa se ti ne sekiraj, samo da vidim da ja to imam. Vrati malo samo glavu, znaš. Au, vidi, ovo zinulo 12, čoveče. Gazivo, znate šta radite uopšte? Ja uvek znam šta radim. Ništa, ne brini, sve će mi to polako, čoveče. Ako si njima verovao za 5, pa valjda veruješ meni da ti pomognem za 2, ajde. Za Soma. Ajde, dobro, za Soma. Ajde. Samo uvuci stomak. Uvuko sam stomak. Ne mogu više da ga uvučem, uvuko sam jedan da ga uvučem. Pa onda ne može tako, čekaj, pusti, polako ću. Samo digni ruke, polako. Koliko možeš? Koliko možeš, evo. A ja ću most, evo. Ja ću most. Ajde sad. Možda prođe samo. Neće, samo polako, evo sad. Ajde. Evo, lagano, ljuljamo, i... Evo! Grcnulo je! Ne tebi, nego meni. Gazivoda. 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 Pa vi ste čudotvorac, Gazivoda. Samo da... Gazivoda! Gazivoda! Svaka čast, Gazivoda. Ostalo mi još 15 minuta termina. Idem da mi ne propadne. Vidimo se, hvala. Čekaj, stani, Tozo. A Soma? Soma, evo Soma, Soma. Na kant. Ne mogu. Si siguran da oni to imaju? 100% ljubavi. 100% siguran. Čovjek mi je pokazao da je kupio, ajde, kucaj. A ne, ali to su intimne stvari, prosto nekako ne mogu to da im tražim, razumeš? Ljubinka, kucaj i traži, pitaj. Neprijatno mi je. Šta ti je neprijatno, ljubavi? Hoću da te vidim u tome. Ti si moja seksi sobarica. Uf, kad mi tako kažeš, dobro, ajde. Još što mi nije glupo, šta ne prije. Ćao. Hej, ćao. Otkud vi? Pa mi onako svratili da vidimo šta radite i onako, bez veze. Kako ste to? Klasik, tu kući, ništa. Komšija, kako je mali? Dule? Dule na ekskurziji, Dule. Pa ne vidim ga po zgradi ovdje. Pa dobro, pošto vidim sve dobro ste, jel, sve super. Normalno, sve normalno. Da. Ništa, idemo mi, ajde, da ne zadržavamo. Stanite. Ovo se nije desilo. Koje komšije? Pa Ljubav, što mi nisi javio da je to na repertoaru, viš da nisam spremna. Zato što ste stalno nedostupni, gospodine. Ajde, ulazite unutra. Ja brzo smoking da obučem, evo. Ajoj!